Vanessa, hvala ti na pitanju. Greo je dan, kako poznaš ovaj popodne? Pa evo ne znam, danas je prvi ovaj, ovako vreo dan, tako da već mi je malo vruće, ali u principu vrućinu dobro podnosim. Gledala si svakice, si izabrala nešto već za sebe? Za se, a misliš za bebu, da. Ove, za sebe. Mada bi volao, toliko je sve slatko, volao bi da ima nešto tako i za nas. Pa da, ima, sad je ovaj taman, evo ovih dana se kreće u ove kratke rukave, tako da hoću, ima nekih prelepih tih bodića, to je sve toliko slatko. Ali sreća, stvarno imam ovaj, tu kontrolu da nisam, ono, da ne kupujem manično mnogo. Toliko smo i dobili stvari i veruj mi, malo je to, a opet nije stigla sve do buče. Tako da stvarno ovaj, sam poslušala ove pametnije, odnosno ove mame koje su to prošle, tako da ovaj, ne gomilam. Moram te pitam šta ti najteže pada trenutno u vaspitanju? Šta bi se rekao u vaspitanju? Da li ti nešto? Ništa mi ne pada teško, to. Još uvek je sve pod mojom kontrolom. Kad si se potpuno navikla na ulogu mame, jel te beba budi ili te remeti? Ne, kako beba mi je mnogo nešto? Dobra, spava od 10 do 10, tako da stvarno imamo sreće. Ovaj, probudimo se tako između 10 i 11 i ja kažem, evo mi smo sad ustale, ljudi ne mogu da veruju. Kaže, sad je rekao sad. Na duše, okej, okay, budimo se oko 5-6 jednom da jede i to je to, ali stvarno imamo sa našom bebom sreće, tako da smo super. Ko najviše pomaže? Pa, niko, mi sve možemo sami, mi smo super roditelji ovaj, i kako se zove, ja sve mogu u stvari sama, Miloš radi, ja ne radim, tako da stvarno imamo ovaj, i vremena, i snage, i volje, i želje, ali ovaj, kad eto, nekad treba nešto da se obavi ili da se ode nešto, da se malo ja ovaj, prošetam sa drugaricama, da, što da ne, imamo jednu divnu devojku koja čuva, tako da ovaj, to je zdravo i za mene i za bebu. Reci mi, kad si to mislila, da si planirala uskoro da se vratiš na posao? Toliko mi je dobro. Pa ne, pre jeseni ne sigurno, zato što ovaj, nema potrebe, stvarno, taman, evo sad će i leto i pauza letnja, tako da tamo od jeseni ću da razmišljam, pa da, da. Budući da si, što kažemo, pečena majka, koliko bi deca volala da imaš ovako u budućnosti? Jao, i to su tako neka pitanja. Znaš, kao kad sam bila ono, u osnovnoj školi, pa smo radili one testove, koliko ćeš biti mama s 25, koliko ćeš se udati s 25, koliko ćeš imati deca troje, mislim, to je... Ne, budući ti beba dobro slušati. Pa, ne, znaš, to su neke stvari koje, ono, malo pre sam rekla, to su pitanja koje, ovaj, znaš, ono, kao, kad ćeš prvo, kad ćeš drugo, ma dajte ljudi, ono, kao, dovde više s tim pitanjem, mislim, stvarno, tako da, kao... Ne znam. Znaš, to su stvari koje nisam razmišljala. Ako mene pitaš, u teoriji bi volao da budem najblaža moguća i kao da sve može. Ovaj, ako je suditi po kućićima kako njih vaspitavam, ovaj, verovatno ću biti najblaži mogući roditelj na svetu. Jer kao kuće, ako ne mogu da udarim nikada, osim jednom ono kad je pojela, ne znam šta je pojela na ulici, ovaj, ne, moji su kućići tako. Pa oni su mali, bezopasni, znači nema potrebe. Često mi kažu kao što i kao nisi dresirala. Šta da dresiramo tezare, mislim, šta će pa da urade nekome? Ono, to su ti kućni ljubimci, samo da ih držiš, maziš i paziš. Tako da, pretpostavljam da će tako biti i sa detetom. A kako malena reaguje na kuću? Ne reaguje. Ne, oni skoče, tu njuškaju, ližu, ona ne, ona bukvalno ne reaguje još uvek. Ali jedva čekam da počne da ima s njima reakciju, to bi baš voljela da se lepo slaže. Ne, ona još uvek nema osobine, ona još uvek samo jede i spava, tako da tatine, tata Miloš samo jede i spava. Pa, znaš šta, iskreno ti kažem, pošto sam bila trudna i porođila se u vreme korone, to mi je bio jedini strah. Da nije bilo korone, verovatno bih imala gomilu nekih drugih, ali pošto mi je ovo bio prvi, jedini i najveći, verovatno nisam ni stigla da mislim o bilo čemu drugom. Tako da je korona definitivno obeležila trudnoću. Kažeš da ti je bebica mirna i poslušna, je li ima nešto što ti je najteže palo od njenog rođenja pa do sada? Ne, stvarno ne. Još uvek, stvarno, ona, kažem ti, samo jede, spava, smeje se, preslači se, mislim, nemam još ništa da mi je teško, ali verujem da neće ni biti. Što misliš da će biti najteže možda sutra u odgajanju deteta, pa ne znam, period puberteta, adolescencije ili možda kasnije? Pa to je dosta to daleko od nas i sad, ono, znaš, ja kad razmišljam, skoro sam isto rekla, ja bih najviše volila da mi dete odrasta na nekom selu bez telefona, da je stalno onako musava i kaljava, ali to je malo teško izvodljivo, mislim.
koliko god da ti to hoćeš, ne, jednostavno ne. I mnoge stvari, evo sad slušam drugarice kojima su deca krenula u vrtić ili u školu, ti do nekog momenta još možeš da držiš stvari pod kontrolom, dok dete ne krene tako u neku sredinu sa ostalom decom i tu onda sve ono što si ti radio bukvalno pada u vodu, moraš da se prilagodiš većini i to je to. Uskoreći i Vaskars, to je vaš prvi zajednički Vaskars, da s kim ćete poznati? Pa Anu ću da vodim kod Sergeja i Alekse, to su njena braća, to su moja prva deca, da duše nisam rodila, ali su moja prva deca, tako da će oni biti zajedno. Farbanje jaja, sve prilike? Kako stignem, zato što stvarno, ali ne, hoću sigurno, ali sad da li ćemo to nešto da baš bude, ali ono, čisto radi, da ispoštujemo običaj, to da, hoćemo. U pojedinim muzičkim takmičenjima dešavalo se da učesnice napuštaju zbog grubih komentara. I sad zanima me kako vi posmatrate na to gde je granica između konstruktivne kritike i uvreda i koliko to demotivira. Nisam, ja to ne znam. Ja ne znam ni za jedan slučaj da neko napustio. A u Zvezdama Grande neki dan devojka je Anastasija. Ne, to ne gledam. Stvarno nisam pratila, tako da ne mogu da komentarišem. Ali šta mislite ovako generalno, ne moramo da se konkretno, zato nisam rekla ime i prezime, ali uopšteno, da li nekako bi stariji trebali da povedu računa kakvim komentarima jednostavno kada nešto vredni kod mladih, da ih ne demotivišu nekako? Pa to su sada sve različite neke metode, znaš, kao neko ima ovakav pristup, neko ima ovakav. Svi smo mi različiti, kao i deca što su ili odrasli ti mladi ljudi. Neko će prihvatiti oštru kritiku, neko nije spreman za to. Prosto nema sad tu nekog pravila, znaš. Drugačije sa decom opet ipak mislim da treba biti malo, naravno, malo više pažljiv i obazriv, ali sa odraslima tu su gde su, valjda svojom voljom, dovoljno su odrasli, znaju šta ih čeka, pa sami su to birali. Ja, ne, to ne komentarišem, su stvarno. Marijana, moram da primetim da si liniju dovela do savršenstva na tom polju. Nisam. A još 5 kila. A koja je tvoja tajna? Nema tajne, stvarno nema. Imala sam sreće, eto, nemoj da neko misli da sam nekim stvarno neke rigorozne dijete, da sam se nešto mučila, ne. Stvarno, samo sam se probudila jedno jutro i nisam imala 12 kila. Pa sreće. Da. A jel treniraš možda? Ne još. Marijana, rekla si u septembru se vraćaš svom poslu, šta možemo dočekati od tebe? Pa ne mogu to još da kažem. No. Neki novi projekti? Pa, mislim, saznaće se već kad dođe vreme za to. Potom da je glumu u pitanju. Ništa neću da kažem. Dobro, htjela sam da te pitam, mnogi su priželjkivali kad su videli sliku Ane Mihajlovske i Milana Kalinića da ih ponovo gledaju u nekom projektu zajedno. Pa sam htjela tebe da pitam da li bi volela da sutra, eto, opet radiš neki program, neki show, da li bi volela da se radiš tamo? Naravno, vrlo rado, da, kako ne. To bih sad iskreno više volela, baš sam malo pre rekla. To bi pre sada radila nego, na primjer, da snimim serije ili da se vratim pozorištu, jer to je mnogo vremena, mnogo dugo vremena, dnevno, sati se potroši na snimanjima ili u pozorištu na nekim probama. Televizija je opet drugačija u tom smislu, manje ti vremena oduzima, a vreme meni sada je dragoceno, tako da pre bih se iskreno vratila televiziji. U kom konceptu sada sebe vidiš? Ponovo kao neke zabavne? Pa samo zabavni, naravno, da. Vidim da se ti nama vraćaš na ekranu, jer ne dostaješ. Hvala. Stiče se utjeca da ti je, nekaj baš ti ovo ne prija kad te novine, jako kad smo svi tu, je to najgori deo posla, zapravo. Iskreno ti kažem, znaš šta, nije da mi ne prija, ali samo, ja sam jako impulsivna i kad neko mi postavlja neka pitanja koje me nerviraju, to se vidi na mom licu. Ja ne želim i ne umem to da sakrijem i ne znam kako da ti kažem, a na neka pitanja stvarno mislim da su nepristojna, a na neka mi je prosto neprijatno mi je da odgovaram. Znaš kako ti kažem, sad me neko pita kada će drugo, ti me pitaš kada će drugo, ko si ti čoveče, zašto to da pričam s tobom, izvini, ne mogu. Znaš, nije sad kao da neću, nego mi je neprijatno. Mislim, to bi, kad me pita prijatelj, njemu mogu kažem šta me to pitaš uopšte, ono. A pogotovo sad vama, kako da kažem, što... Ajde, ali dobro, nema veze. Prosvatili smo poruku. Da, eto. Samo je to u pitanju.